malo da šutne. Ne znam da s loptom bilo uopšte. Da, čekaj, zašto lopta? Znaš kao fora naš olimpijski igre kao lopta? Dobro, ja sam ću dobro. Ne, brate. Koliki monitor je bilo? Vojski. On je prozor. Idemo zajedno. Je fora sam topa. Dobro. Mora se peš kasnije, a? Ovo je come on! Ovo je jaka tak. To si pjesno, Da, basket ide. Basket ide. ovo je sad prava pesma bez basta. Basti car, da si slušao taj mix? A nije to mix, to je pesma. Mix. Pjesma ima. To mi radimo neki sat.